Svi oni koji su se radovali sunčanom proleću i lepom vremenu morat će sačekati i naoružati se strpljenjem s obzirom da naslijedi još jedna kišna nedelja. Padavine će do narednog četvrtka biti lokalnog karaktera praćene lokalnim grmljavinama, saopštio meteorolog Nedeljko Todorović. Lokalno ponegde samo možda bude nešto veća količina padavina, reda veličine desetak, eventualno do 20 mm, tako da polako ulazimo u letnju varijantu vremenskih prilika. Todorović je dodao da su ponegde moguće veće količine padavine od 10 do 20 mm, ali da veći vodotoci poput Save i Dunava neće reagovati na ovu količinu padavina. Kasnije, ovi intenziteti padavina ne bi trebali predstavljaju neki problem, bar za sada. Možda kasnije tamo krajem maja ili eventualno u junu, to jest, ajde da kažem, u junu i u toj letnim mesecima je izvesno da bi pri nekim jačim pljuskovima bilo onih lokalni bujični poplova, ali za sada, kažem, naredne sedmice sa ovim predstojićim padavina ne bi trebalo da bude nekih izlivanja. Vetar će biti slabiji u odnosu na prethodne dane, eventualno će u nedelju 13. maja u Južnom Banatu biti kratkih udara vetrova, olujne snage, sa maksimalnom brzinom od 100 km na čas. Ja bih rekao da je ovo upravo prolećno vreme, pravo, pošto su temperature neki stepen ispod ili neki stepen iznad prosečnih vrednosti višedecenijskih. Normalno u maju ima dosta kiše pljuskova, tako da sudeći prema početku on jeste malo svežiji, ali u drugoj polovini maja biće malo toplije, tako da pretpostavljam da će na kraju majske vrednosti temperatura biti one tipične majske prosečne sa količinom padavina oko proseka. Iako je ovaj maj svežiji u odnosu na maj prethodne godine, više temperature od 25 stepeni pa naviše možemo očekivati tek od narednog četvrtka 26. maja. Dok nam one prave letnje vrućine stižu u junu mesecu.